Zdravo svima, evo me u još jednom novom videu u kojem ću vam prikazati moju rutinu u skidanju šminke. Trenutno imam znači sve na licu što postoji, od svih vrsta pudera, rumenila, highlightera, svega. Tako da će ovo da kažem eto biti najbolji primer kako skidam šminku i da krenemo. Da kažem da znam da je vjerojatno i vama muka više od mog kupatila i od toga što pola videa na mom kanalu su u mom kupatilu, ali šta da radim, jel to milava, bo moram i da se umijem. To je manje bitan deo. Prvo što ću sa tuferima, vjerojatno ću potrošiti 100 komada, da skinem svu šminku sa sebe, počet ću od usta. Znači ovaj karmin mi je super, mat je. Super je kad negdje idem i kad treba da mi stoji na ustima, što se i desi, ali kad trebam da ga skinem, namučim se poprilično jer uvek ga ostane na ustima. Da, nadam se da sam rekla da ovo radim micelarnom vodom, jel da skidem šminku. Nemam veštačke trepavice, znači nemam s tim problema da skidam, ali imam boju na obrvama, pudera, rumenila, posle usta, brišem, da kažem, lice, znači skidam pudere, rumenilo, a na kraju oči. Rekla sam vam da sad trenutno koristim Niveinu micelarnu vodu. Tako da bi možda to bilo to što se tiče lica za sada. I idemo sada na oči. Inače, uveče kada skidam ovakvu šminku, obožavam one plišane, mekane trake za kosu, ali nemam pojma, imala sam je negde, sad nemam pojma tačno gde mi je stvarno. Ali inače stvarno njih obožavam i tako su mi nekako slatke i medene i super su kad se umivate, s obzirom da ovo nije ta varijanta trake, već obična, a ona i kad se umivate ne pokosite kosu, jednostavno zaštiti kosu i sve. Ovo sad što šuškam vadim tufere, tako da se ja izvinjavam zbog tona mog. Kažem, potrošit ću 100 tufera i maskara je jedna od tih, koliko god da je skidam, ona na očima ostaje. Nije vodootporna, da ne mislite, obična je, ali džaba. Držim svaki put oči i predok očiju i sve me boli i peče od skidenja. Ovo je balzam Balein za čišćenje lica, super je, znači nakvasi se samo, da kažem, lice, utrlja se ovaj balzam, znači prelepo miriše, stvarno kao sa žutim šećerom i čijom, prelep, meni je fenomenalan. Miriše na mori, na leto, time se umivam i ovim sunđerčićem kojim sam vam već predstavila, mislim da znate kako izgleda, mekan je, genijalan, baš mi onako prija za lice, uradi tako peeling i masažu, već sam 100 puta rekla, ja mislim, za ovo, tako da sad idete sa mnom na delova voda, sve to vidite. Dakle, prvo se umijem. Naravno, pre toga ću oprati ruke, jer svaki put imam neki osjećaj posle skidanja šminke da su mi ruke ulepljene i grozno je, baš onako. Ostalo mi na vrh nosa ove Balene kreme za čišćenje, da ne mislite posle jelo nešto ako ste vidjeli na nosu. I potom nanesete ovo sredstvo. Sad ću ja da pokušam da me što bolje vidite. Ja što ne vidim, baš nema veze, ovo također samo pokvesite i krenite. Ali zaista imate utisak da ste onako baš, odnosno da vam je baš drugačije lice,
dobiju onako malo lepšu boju, prirodniju, zarumenite se možda do velikog trljanja. Ne znam. Ali, meni je super. Eto, to što se tiče jel ovoga. Znači, samo se posle ovoga umijem. Samo utepkam lice. Znači, nikako ga više ne trljam. Pošto sam ga istrljala i vidite sada kako izgleda. Na kraju, odnosno nije na kraju, ali da kažem posle svega ovoga, koristim ovu masku moji. Znači, nju koristim otprilike jednom nedeljno ili ukoliko nekad i dva puta, ukoliko imam težu šminku na sebi, da kažem, odnosno celokupnu šminku. Tako da volim onda, kad imam vremena, da stavim je u masku. Za najbolje rezultate, kaže, treba stajati u frižideru neki pola sata, što meni i stajala, sada sam je donela i ostavi se na licu 15 minuta, iz dva dela je usta i čelo, ali da ne pričam, sada ćete sve da vidite. Ovako izgleda, totalno je ljigava. E, sada ću morati na ogledalo, pa ne znam koliko ćete meni vidjeti. Potom se stavi gornji deo koji ide oko očiju. Znači, ledena je. I to je prvi šok kad stavite na lice. Znam da izgledam prelepo, ne morate pisati u komentarima uopšte, toga sam svesna da. E, i ovi. Znači, i kad kažem da je to to i pomislim, jel, konačno sam nešto radila kako treba, demantujem samu sebe, nema veze. Evo ga. Znači, sada treba da mi stoji 15 minuta ovako na licu. Ne znam koliko ćete posle vidjeti efekat, ja ga osjetim zaista, baš onako hidrira, osvežava i malo zateže lice, što je meni potrebno. Sve u svemu to bi bilo to, pa se čujemo posle kada budem skidala ovu masku. I evo me, znači prošlo je neki 20 minuta, pošto kažu minimum 15 minuta treba da stoji na licu, ja sam se malo začitala tamo na YouTube-u i Instagramu poruka i odgovaranja i sada ću da skinem i ovo blago umasirajte u kožu. Ja lično volim kada mi ovo malo odstoji da stavim posle toga i kremu pred spavanje jer koža mi malo osulja i ujutru mi zateže, tako da samo ću malo sačekati. Ovo jako brzo upija, znači jako brzo upija, baš onako daje lepu svežinu, kaže, meni se baš mnogo sviđa. Evo, gotovo da upilo je već sve, tako da sam vam rekla da koristim ovu It Skin kremu, nanosim je ujutru i uveče, tako da jedno do dva puta nedeljno volim da odradim ovakav neki tretman kod kuće, a pogotovo kad imam vremena, jel? I sad sam super zadovoljna što sam imala, što imam, jel? Vremena ovo večer da odradim sve kako treba jer sam i danas imala gotovo ceo dan jaču šminku. Tako da mi je to super, a nedeljom, eto, generalno obezbedim sebi ovakav jedan mali tretmančić. Nešto što koristim obavezno uveče što stavljam na usta, to je EOS balzam za usta. I ovaj je neki kao mentol ukus, meni se mnogo sviđa i lično mi se, da kažem, sviđa više u onom jajašcetu kako se ponaša, odnosno duže mi nekako ono jajašce traje od ovoga, ali evo ovaj sam kupila pa dok ne potrošim, sve u svemu, da kažem, jel radi posao, super, budu usta meka, tako da je okej, samo što kažem, eto, brže se troši, ali šta je tu, je kupit ću sljedeći put ono moje omiljene pakovanje. I to u plavoj boji, isto i ovoj, samo što nije isti ukus, da kažem, jer ga ja i malo pored ovoga što ga mažem jedem, roze mi se nikako ne sviđa, nikako mi se ne sviđa, baš mi nekako ružan miris i ukus, znači plava varijanta ili jajašceta ili ovog. Ovo bi bio moj, da kažem, skin care nedeljni,
Nadam se da vam se video dopao, ukoliko jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, kao i da se subscribeujete na YouTube kanal, naravno moj, i zapratite moj Instagram profil. Sve u svemu idem dalje da se tuširam i da spavam jer sam zaista već umorna.